Ja zajedno sa ovim, ovako, ruku pod ruku, Cepter Hotel Vrnjačka Banja. Na Instagramu Cepter Hotel Vrnjačka, možete da ih zapratite, vam nudi da, da kažem, nudi vam dobar provod, uživanciju, odmor, jedan relaks vikend kod njih u hotelu. Predivno je, Ana je bila u Vrnjačkoj Banji, kaže da se prelepo provela. Tako da, ne samo da treba da nas zovete, da komentarišete, nego zovite da učestvujete u kvizu na 0677-300-300. Dobro poznat broj, učestvujte, možda eto iz zezanja i samo zato što nas pratite sve vreme, možda baš osvojite jedan prelep vikend koji će možda da vam ulepša ovaj mesec. Mi ćemo brzo da idemo na sledeći pregled dana, zato što kao i uvek kasnimo, imamo pričljive i drage goste, ali ćemo... A, ovo se zoomira zbog ovoga, ok, rekao zbog mene. Šalim se, naravno. Idemo na pregled dana i vraćamo se u studio da pričamo još malo sa našim gostima. Nenad je dobar, Nenad je... Daj, ajde ovo, ajde ono. Ma nemoj, brate, pustite me, bre. Odi, babo! Šalju mi ovo, bre. Ludaču da mi ovde ispira mozak i da mi se smeje o lice ova. Da mi ona priča šta ja da radim ova, bre. Kaže, ona mi prijatelj, bre, 8 godina nisam video, progovorio s devojkom nisam. Bubamara! Pred ulazak... Neke poruke, nešto, javila se tu normalne neke priče, brate, to... Ona meni kaže, ti moj prijatelj, bre. Beži bre od mene, bre. Ludačo, bre, beži bre. Bacaju da me brate, iz glive i kiza se čuju, brate. Ste vi, bre, normalni ljudi, bre. Ste vi normalni, bre? Ko zna da li istina to? Pa gde nije istina? Zato što znam kiza i pre 100 godina sa nekim fanovima se čuo telefonom kad sam bio još na farmi i to. Čuo se čovek telefonom sa nekim klincima, fanovima. Bre, ovo normalan čovek. Tata. Da, bre. Dobro, pusti, nijemo je. Pa ne, nego ti kažem, ako sam rekao, ako sam dao do znanja i pogotovo njemu rekao, ništa o meni, čovječe, ne mešaj se, ne mešaj se, jasno sam mu rekao. I sad kao, brate, ako znam šta kažem, znam šta kažem, brate. Džabe pokušavaju svi da me odvoje tare, nikad u životu, nikad. Džabe svima, džabe. 17:51. Znači, tebi je cilj da ti njega u psihu koliko toliko središ da ga... To, matora! Ali vi meni ne pomažete s time kad vi ovdje skačete, pusti nju na zajubijen fan, pusti na gledavu, pusti na gledavu. Tako delo, moram sad što u nekim trenucijama sad mi deloš normalno kad pričaš s nama, ovamo mi deloš ovako. Da, ili kriv da pričaš o rođenim ovo, ja ne znam da ste se vi ispredali tu. Da, da. Jer ja tebe ne poznajem. Pa moram da nas... Stvarno, meni je stvarno svi juče tako to... Ja ti sad kažem, a iskren nije. Znaš zašto? Zato što ste vi ovdje toliko psihički instabilni. 9 meseci ste zatvoreni. Vi šta god da vidite. Ako ja sam stavim ovdje, vi bi rekli, ovo je gluma. Ovo je gluma, ovo je ovo, ovo je ono. Razumeš? Ali ja samo znam jednu stvar, da njemu nema... Njemu ovdje nema pomoć. Njemu ovdje nema pomoć. Ja sam sad njemu rekla. Čim on kaže ovo za roditelje? Gde on spreman da kaže, druže, nešto šta? Nisam ja tvoju temu, da se objasniš. A ovoga, ja ti, vi ne sadate ništa ovde. A ovog, još ga napolj, još više ga tera u haos. 17:53. Ne znaš, Marko, mnogo nekih stvari. Ti a kako ti, ona to može? Dođi vamo, hod vamo. Evo, ona iz Hrvatske. Menstruacija u kafu. Šta se dešava? Poludi muškara za tobom. Ovako? Už da. Ovako. Ma, kada to sigurno tebe, mislim... Majke mi to banke rade. Najstarija. Da, to banke rade. To je najstarija vračbina kako je sam. Najefektivnija. A kako vračbina? Otkud ona to da znam? Slušaj, staviš je, slušaj. A to sam bila pričala s njom. Ja mislim, ja sam to nje bila nešto ispričala. Znam, mi je sve jasno. Staviš. Ivana rekla da mu stavi luka. Ne, mi isto Ivana rekla da mu stavi luka. Staviš ovako, staviš. Da dobiješ menstruaciju. Prvu, ono, znači, taj dan. Dva jutara na kapu. Staviš 3 kapi, tako kažu, 3 kapi. I skuvaš to, a? Ne, samo staviš u kao. Skuvaš, on to popije i poludi. Ja ću te poznat s ljudom napolju. Nemoj me upoznati, molite. Ja ne dobijam Marko, situaciju. A znaš koja ti je poanta? To ne možeš napraviti. To se meni objašnjavala. Ti kreneš, ali ne da ti nešto da to radiš, razumiješ? Zato što to nije za... To su ozbiljne stvari. Ona je videla to. Ivana, videla bi da stavlja to u kafu. Da mu stavlja nešto u kafu. Prvu jutarnju kafu, a to se stavlja prvu jutru. Kenan, kad je Ivana odnom to rekao, ja sam odmah znala čem se radi. 17:58. Ali nije ti dobro šta? Moji roditelji ne smeju da se oglašavaju za medije. Jasno im je dato do znanja, stavljeno do znanja, ne smeš.
Ma šta, nemaju pravo. Ma, to je i ovakve smiješno. Ludake svako može da im se uvuče u kuću. Ja bih zvao policiju i hitnu pomoć. Svako može u kuću da ti nije dobro da te hitno izvedu. Ne, ne, o džabe vam pričam. Džabe. Ja ne znam šta bih uradio. Oni mi ne znaju bre, broje, ova devojka, pa niko ne zna, ne znam ni ja. Kjera neko kad pogla pogla, ja bih ga zadavio golim rukama. Ti voliš najviše na svetu, plaka ovde. Moje da ih volim. Ja ih volim. Sad ih se odričeš, ja moje volim. Ja moje volim, ja se mojih ne odričem, ja moje volim. Miljana, moj roditelj obožavam, volim ih najviše na svetu. Ali nemaju pravo da sam... Ali oni tebe vole najviše na svetu, videli su sve klipove, videli su tvoje. Šta mene boli? Moj izbor, moj izbor. 18 i 15. Opcija A i B i diskvalifikuje se i šalje balone i ona sad upatla da priča tebi. Tebe da nije bilo nju, ovdje bi razokli za ono što da... Tareko je Zoricu Marković optužila da laže prošle godine i tukla Đoleta za istinu koju je njena majka meni rekla, a to je da je tukla. Nismo isti situaciji da bi bili u istom košu. Ne može ništa da priča. Da, to je Mira meni rekla, ima mi poziv, ima mi sve. Mira, njena majka, kada me je pozvala, onda mi je uzela Tara, mi je uzela telefon i izbrisala njega. Šajer, možeš malo samo da čujemo Marka? Ne, neće da čuje. Izbrisala. Je bezobrazan. Mira me je pozvala i rekla da je to što je Zoran. Ne, izvini Marko, nego ovo, znaš... Evo, stani samo da završim, pa se sad... Znači, šta se tu meša? Pa mi smo budale, i samo ti... Jelena! Ja možda ću ovo, Marko? Ja sam si me pitala. Izvini, nisam... Šta? Ovaj... Možda ću ovo, Marko? To za zaljubljenost odgovorio sam ti... Ne možeš sad pričati o tebi, se obraća. Ja ovde nisam zato, ovaj, za takve stvari, zaista, a ja kad to radim, ja radim na mnogo ozbiljnijem nivou i mnogo većem nivou. 18 sati i 23 minuta. Znači, opet da upoznam... Ne, nego je Neca rekao, nije Maja kriva, Maja nije nikad kriva. Rekao je, Maja nikad nije kriva. Jesu, ovo je nekad, ja nekad on. Rekao je Neca, Maja nikad nije kriva. Neco, nisam ja... Ne, nisam rekao nikad nije kriva. Evo ti ona i rekao je... Majo, rekao je Neca, Maja nikad nije kriva. Neca, dobro. A da je rekao Maja sad nije kriva, ne bi prokomentarisalo. Znači, moj odnos od prošle godine ne može se uporediti s tvojim odnosom. Kako nije ono? Ne može da se uporediti. Mi na tebi su pravili kripove kao što je. Majo, to što tebi možda ne može. Ma ja vam veća ne. Ma kak je to veze ti su kao šamarima? Nije smješno, tebi jeste smješno. Šta, molim te, nemoj da ceja na kakvim grbom. Pa ne, oče, ti se mentariš. Meni nije smješno danas što ste mi uradili. Ne može. Pa mogu. Ti možeš. Pa mogu. 18:34. Ma ćuti ti me, ti si imala htjela 1000 puta, bre. Pa jesam. Šta se ja raspravljam s tobom? Ma još 37 dana neću se raspravljam bez tobom. Ti ustaneš i kažeš ovako. Devojko, neću da me štipaš i grebeš. Nemoj da lažeš više, bre. Devojko, sve lažeš u životu. Sve lažeš, devojko. Ajde, zakuni se, nisi to što... Ma jesam, ali lažeš sve ostale priče, bre, ženo. Šta sam sad slagala? Da mi nisi zvala da... Jesam! Da mi ne praviš sranje, da mi ne ljubomoriš, da me ne maltretiraš. Ljubomoriš. Ma što mi ti... Zašto sam ljubomoriš? Šta je problem? Ti lepo... Zašto me udaraš? Nisam te udarao, kutiš. Ma, htjela si da me udaraš, da lažeš. Htjela jesam. E, ajde da završim odnos. Neću da završim. Šta nećeš, druže? Neću. 18:36. Maja nikad ni za šta nije kriva. Kako to kaže? Ne, stani. I Maja ne čuje da je to Neca rekao. Ja kažem, kriva je. Nekad je kriva. I ona mene napade i sad onda konstantno ona potencira kao da imam nešto protiv nje. I to je problem što je on iz komentari su i rekao sam mu nećeš mi više sedeti ovde jer nemam ja problem sa Majom niti Janjušem. Ja sam rekao kako ja mišljenje imam o svemu tome, ali da ne čuje kako neko pre toga kaže Maja nije ni za šta kriva. Ne, dobro, to je glupost. Razumeš? I onda je ona meni servirala i kaže ona meni da sam ja imala gore svađe sa Mensurom. Kaka mensu, bre. Moji svađu njegove nisu, bre. Ša, ovoliko, razumeš? Ne, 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 njihove su surove. Ali ja ti kažem, sinoć je bez veze uhvatio da je driluje. I kao što smo i pričali, poseban poklon dobila je Ivana Šopić, tako da je trenutno napustila emisiju. O čemu se radi, saznaćete uskoro, polako, o tom, potom, potom, o tom. A sa nama su tu večeras Anja i Cvele, ako se neko tek sad uključio. Cvele, Anja, nadam se da kontate ko je ko da sad ne govorim. I moja malenkost, doktor Candy. Da. Emisija Pitan za druga, pričamo o zadruzi i sa nama su drugari koji su eto nedavno napustili zadrugu. Recite mi, prvo pitanje, sa kim ćete ostati onako u dobrim odnosima, kada je družit ćemo se sa njom. Mislim, odvojeno, pošto možda nećete sa istim ljudima se družiti. Pa evo, od učesnika samo koji su trenutno unutra ili od celokupnog svih?
od svih koji su ušli, izašli, ispali do danas? Ovako. S takim sam se čula po izlasku iz zadruge. To su Jovana Matijević, Maja Marković, Nina Storm, Ivana Marinković i Tara. To je ljudi i Brandon sa kojima sam se čula koji su izašli. A ljudi koji su unutra i s kojima ću sigurno družiti su Ana Bulatović, Dragana Spasojević, Neca, ceo PAV, znači Kristijan Čorba, Mišel. I da li ima još neko koji je unutra? Da, Sanja. Sanja sa Sanjom isto. Da, lepi Miće nešto. Pa dobro, sa Mićom ćemo se vidjeti u kafiću negdje. Vidjet ćemo se u Knezu. Možda ga zovemo na splav sa nama bazen, malo. On više bazen. On bazen, on živi pa u bazenu. Cvele, bili ti koga dodao na ovaj široki spisak? Možda bi samo oduzeo. Pa ne, u suštini slažem se sa njom. Ima tu generalno ljudi sa kojima ćemo se sigurno čuti i vidjeti nakon što izađe u sad. Ovo su ljudi sa kojima ćemo sigurno ostati onako baš u kontaktu i sa kojima smo i tamo najviše vremena provodili. Anja, ko je najbolji bio prema vama za svih ovih 9 mjeseci? Pa ja nijednu svađu nisam imala sa Anom Bulatović i sa Draganom. Neku malu raspravku sa Necom. Oni su stvarno bili super prema meni, a ceo pub, uključujući Čorbu, Mišela i Kristijana, i oni su bili okej. Jedino smo imali ono sa Kristijanom, što je trajalo par dana kad smo napustili pub, ali da kažem, opet, nije to ništa strašno kakvi ljudi imaju svađe. Tako je, tako je. A šta je bilo zapravo, šta se desilo da je došlo do toga, jer bilo je dosta puta da se nešto sukobite kratko pa prođe, ali to je već bila neka kao ozbiljniji sukob. Zašto? Pa zato što sam ja prokomentarisala u situaciji kada je on bio nervozan i sada tu ljudi kažu treba da znaš kako sa njim. Ja prva znam da ne treba da se, da treba da se spusti loptu, međutim ja sam onako nešto nisam mogla, držala sam u sebi i prokomentarisala i onda je tu nastao haos. Pa Cvele kao znaš ti šta sam ti ja rekla još pre i on je meni rekao kao ajde ti pametnice, Kristijan mi je rekao pameti se, dođi reći šta si rekla i ja sam rekla, pa rekla sam Cvele tu da ne jedem još pre 3 mjeseca, da ne treba da jedem u pubu, da ne bi ispalo da neko čisti za nama. Eto, i od toga je nastalo kao da sam ja izdala pub. U pogrešnom momentu je rekla nešto, a on je to protumačio drugačije. On je protumačio to kao da mi ne treba uopšte ni da budemo tamo, nije čuo lepo, a ona je u tom momentu baš... Uglavnom ništa loše. Potrefilo se tako, jer... Neko nas je pozvao, pričat ćemo još i pitat ćemo s razne teme vezane za zadrugu. 0677-300-300. Dobro večer, ko je sa nama? Dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer. Dobro večer, sa kim imamo čast? Ja zovem iz Ljutomera. Iz? To je jedno malo mesto u Sloveniji. Veliki pozdrav za Sloveniju. Dosta poruka nam, vjerovali ili ne, dragi gledalci, stiže iz Slovenije, opasno nas gledaju. Evo, vi možete potvrditi, vi ste iz Slovenije. Ne to tako. Da. Mogu da vam uputim pozdrave, ali pre toga moram da kažem jebem vam mater. Jer ako vi to šaljete nama gledaocima, zašto ne bismo mi vas pozdravili tako? Je li tako ili nije? Po gledaocima poslali, nego samo nama dvojici. Druga pitanje. Ja volim mladost i svi mladi su meni dragi, ali gledam sada... Te odmah dočekali. Pozdrav za moju majku ako me gleda. Družice, izvini, šta ćeš? Čujte. Recite. Ja ne znam koje ovde institucije treba uključiti. Ja se pitam kako li je majci i ocu ovoga dečka. On je toliko lupao glavom, on je toliko skako, on je tako neurotično se ponašao da ja mislim da on mora podhitno da ide na pregled, jer to će ostaviti posledice. On je mlad pa se to sad ne vidi. On će jednog dana možda da igra za reprezentaciju, zato što sjajne. Gospođo, ovo je komunikacija, zapravo dijalog, tako da treba da pričam ja sa vama i vi sa mnom. Ne možemo pričati u isto vrijeme, a i ne možete samo vi da pričate, ne mogu samo ja da pričam. Znači moram ja vama rečenicu, vi meni rečenicu. Nisam ja mnogo pričljiv, nego samo treba da pričam sa vama. Hvala, u redu, jeste, skroz ste u pravu. Jel možemo da pričamo sada na dijalog? Da, evo, izvolite. Vi pričajte vaše pitanje, ja ću pričati moje. Da, slušam, recite, gospođo, šta znači ljubav? Šta znači strast, a šta znači voleti? Vi u zadruzi non stop pričate zaljubljeno, zaljubljeno. Kako to može čovjek da se zaljubi? Kako može neko nekoga da voli da ga šamara, da ga bije, da ga štipa, da ga grebe? Ovo je Cvele imao situacije da 10 puta padne mrtav.
Ali se ne da. Ja mi ti lupati glavom o ti. Ali se ne da, tu je još mačka. I ona priča o nekoj budućnosti, o njegovoj majci, o nekom životu sa njim. Pa tu nema života. Znate šta me još interesuje? Prošlo je vreme kad su muškarci bili muškarci. Pogledajte vi šta se ovi mladići današnji tuku. Vidite vi u zadnji. Svaki je mladić tuče. U pravost, pravost. Ovaj car je do sada primio 50 šamara. Pa da mu je radila mina, ne daj Bože šta. Onda ovaj cvele jadan, ja ne znam šta je izdržao. Čujte, to njen otac može da tvrdi Pazar, nije njemu do cveleta. Nikad ona neće naći mladića kao što je cvele da ovo trpi. Ona će biti bijena i šamarana od sada ceo život. Drugo, postoji karma. Doći će ona u situaciju ako uopšte bude imala decu da gleda svog sina e, kako gospođo, lupa glavom od zid. Hvala vam, hvala vam. Ma pustite vi... Zaista sjajan govor, mislim da vam nije bio dan ili na poslu ili nešto, nešto vam se desilo, od samog starta ste krenuli. Šta da vam kažem, takav vam je dan, mi vam se izvinjavamo, mi vam se izvinjavamo što griješi, Anja i Cvele vam se izvinjavaju što vole i što su se par puta posvađali. Naravno. Ja vam se izvinjavam što puštam Miljanu koju ću sada da pustim ponovo, jer bez nje ne mogu. Evo sad vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Gospođo, veliki pozdrav za vas, uživajte malo u životu, kupite neki sladoled, prošetajte, zagledajte sebi voljene osobe i idemo na sljedeći pregled dana. Nemoj da me vučeš, lepo te molim, nemoj da me vučeš. Mogu do kraja rijaliti ovako sakinam. Hoćeš ja te razvučem ovako do kraja. Hoće, jel tebi dovolara ovo? Ajde, dođi, ajde. Ajde, dođi, te vučem. Ajde, dođi. Ajde, dođi, te vučem. Ajde, dođi. Ajde, dođi, psihopat, te vučem. A, lomiš mi bubicu, a? Hoćeš psihopat, te vučem, a? Hoćeš psihopat, te vučem. 19:24. Ko te sad irao? Ti si me ogrebala. Ne, ti si mene, nemoj da lažeš, kad sam te ogrebala. Što laži, pogledi šta si meni uradio. Ja lažem, ja ne lažem. Kada me ogrebala? Pogledi šta si me uradio. Letiš nikad. Ostavim na šminku, sad te nisam dirala, ostavim me na miru. Nisam te grebala, izađi napolje. Evo sad me... Evo ti mene grebaš, pogledi šta radiš. Laži bre, ajde. Izađi napolje, ne diraj. Ostavi, nisam te dirala. Ostaviš na miru, neću te dirati. Ovo ću vam pravo te pratim, ne može da mi baciš šminku. Nemaš pravo da me grebaš. Ni ti si meni nogu. Evo jes. To si ovdje se udrlo. Ne, nije, kažu, ti si me gurno, ti lično. Ne. Da. Kada me ogrebeš, to će ti biti. Nisam te grebala. Ostavi mi stvari, nisam te grebala, ostavi mi stvari. Kada me ogrebeš, to će ti biti. Ja sam ti rekao, kada me udaraš i ogrebeš i vučeš. Ostavi mi stvari. Pa sve to tako će ti biti, devojko. Paži. Razumeš? Ostavi mi stvari. Tako će ti biti. Pa ti ne bi cepala je tvoje. Tu je i moje, ti sam. Da, pa tek ću ti cepala, samo nastavi. Ajde. Keriću. Keriću, žućo. Ajde, žućo napolje. Vidiš kako mu ideš. Ajde, žućo napolje. Tako. 19:27. Ajde, žućo. Nemoj da me vučeš. Vidiš kako nisi dobar. Ajde, žućo. Ti si moj Kerić. Vidiš kako si Kerić. Ajde, Keriću. Kerić, žućo. Kerić, žućo. Ma ti si moj Kerić. Kerić, žuća. Tatice. Budi dobar, tatice. Budi dobar. Nećeš smeti da se pojaviš ispred. Jesi ti onaj jedno što je dobio šamareš dok ga devojke izvule iz babuča? A to si ti. 21:05. Ona plava postanje moja, samo ne znaš. Neće nikada biti tvoje. Biće moj, kreće. Po samom je pipnu. Pipnu ću, ja sam je oprala to nos. Okej, ajde. No ja ću da uzmem ovu. A ti šifni moju postavljenu. I kraj priče, to nosi, ostalo je moje. Ne može da budeš. Ostalo je moje, ostalo je moje, pomeri se. Nemoj da me štipaš. Pomeri se, nemoj da me štipaš, nećeš. Izađi napolje. Nemoj da me guraš. Postavljena može biti samo moja. Ne može biti tvoje sve postavljene. Ne može, jest. Ne, nije. Ja sam je oprala, jest. Ne, ne može. Onda je ovo moja prijava. Nije tvoja, jer ti sam ja prala ovdje. Devojko, ne možeš sad... Izađi napolje, mo. Ne možeš. Izađi. Nemoj da me štipaš. Nemoj da me ujebaš. Ostavi mi, izađi napolje. Nemoj da me ujebaš.
Moj da mi izađi napolje. Pomeri se, ajde. Sađi napolje. Ili uzima... Nemoj mi bati. Jebem li ti ja, ma... Jebem li ti ja, mamu, bre, u pičku, da mi skidaš ti gaće, jel? Da mi skidaš gaće, jel? Da mi skidaš gaće, jel? Jel mi gaće da mi skidaš, jel? Jel da gaće da mi skidaš, jel? Ti meni da ga skidaš, moj da me grebeš. Nemoj da me grebeš. Pa ima da ti slomi sve. Nemoj da me grebeš, devojko. Nemoj da me grebeš. Nemoj da me... Sađi napolje, ostavi na miru. Normalno. Sađi napolje. Zašto sad uzmem svoje stvari, bre? Sad ću da vidiš. Sad ću da vidiš. Zašto sad uzmem svoje stvari, bre? Češ ti meni određuješ koja je moja posteljina, koja je tvoja? Cepaš duksericu, jel? Cepaš duksi, jel? Jel cepaš... Jel cepaš duks, a? Ti ja mamo više. I ti spominješ dete. Ološ u jedan kurvetinski. 21.08. Jednu stvar. Jedno mi spomeni dete još u životu. Ma ono. Mamu li ti? Ono, jel? Pa sad ću da ti jer ja. Pa sad ću da ti tek jer. Tek ću sad da ti jer. Tek ću sad da ti jer ja u pitu. Pa tek ću sad da ti jer. Evo tek sada. Pusti me da izađem, neću stvari da mi dira. Evo tek sada. Ostaj mi na miru. Me jebe ono. Jel me jebe ono? Jel me jebe ono? Jel me jebe ono? Ostaj mi štika. Jel me jebe ono? Jel me ono jebe ono? Jel me jebe ono? Jel me jebe ono? Ostaj mi stvari. Jel me ono jebe? Spomeni ga još jednom. Ostaj mi mi vidite. Jel ti jasno? Još jednom ga spomeni. Još jednu mi stvar uništi. Ajde, ajde, dođi. Ajde da se teraš, ajde. Dođi, ajde. Dođi, ajde. Dođi. Ajde, dođi. Dođi, ajde. Dođi. Ajde sad da se za***š ti je***na on, ajde. Da će više to. Neće to više moći, bre, više. Prevazišlo je svaku meru. Svaku meru. Jel mi cepaš? Ostavi mi, nisam ti cepao, ostavi mi stvari na miru! Dobro, ako nisi okej. Ako nisi okej. Samo mi još jednom spomeni, dete. Jednom u životu. Da vidiš da li me je... on. 21 i 20. Samo pati, ko ćeš da me zapamtiš? Dobro. Onda šta ćeš da naćeš perle za ovo? Vidjet ćeš. Sve što bi ti sakrala? ...21 i 56. Nećeš dirat ću. Opet krv? Ne. Dirat ću. Nećeš. Pa ima da diram. Ostavi. Nemoj da me udarat. Nemoj me udarati. Ostavi. Nemoj me udarati. Nemoj me udarati. Pa neće biti po njeno pa... Pa ja ti kažem da hoću. Pa ja ti kažem da hoću. A opet ide šminka. Ostavi mi zvari. Opet ide. Ne možda. Vrati mi, vrati mi posteljinu. Vrati mi posteljinu. Odmah, hajde, odmah. Znači, znamo da se za***, da mi umre, da mi spominješ da me je***, jel? Vrati mi posteljinu. Reka sam u smislu jebo***, da mi ne zanima, ne u tom. Odmah, odmah mi vrati posteljinu, odmah. Za to izvini. Vrati mi posteljinu.